Juče je potpisana poslovno-tehnička saradnja između fudbalskog kluba Vojvodine i OFK DIF iz Kosovske Mitrovice, zahvaljujući kojoj će najtalentovanija deca sa Kosova postati članovi Vojvodine. U Novom Sadu boravilo je ukupno 14 dečaka uzrasta 8 do 13 godina, a sem novih znanja i fudbalskih osnova imali su priliku da prisustvuju utakmici Vojvodine i Čukaričkog, ali i da steknu nove drugare. Vežbao sam i video sam kako je lepo ovde i kako lepo rade sa trenerima ovde. Bio sam na utakmici i bilo je baš lepo. Izašli smo sa igračima. Prelepo, zato što sam upoznao nove drugare, upoznao nove trenere i učio nove vežbe. Naučio sam mnoge vežbe i to da radim, sad ću to sad da radim kući sve. Ovog puta bi se zahvalio direktorima gospodinu Bjelotijeviću i Grujiću na ukazanom poverenju i nadamo se da će u budućnosti neki naš član OFK DIF-a iz Kosovske Mitrovice ubrzo obući dres velikog velikana fudbalskog kluba Vojvodine. Neki od mladih fudbalera imaće priliku da obuku dres Vojvodine već za dve nedelje, kada će biti održan kup Vujadin Boškov.